Dobar dan, gljivoljupci! Imamo za vas još jednu poslasticu đedapa. Aj ne probajte ovo kod kuće. Šta imamo ovde? Izvolite kolega, priđite. Bukva! Velika bukva, stara, trula, podmaljalo se kao što vidite, može ona da ide. A pored bukve pade grana bukova, a na njoj dođe gljiva da razloži granu, napravi zemlju. I šta se dešava? Ovako na prvi pogled, evo od sunca, neupečatljiva gljiva. Ali kad pogledate dole pore, ako se vidi, samo što mirim, stavio se, to. Primetit ćete da baš ima neobične pore, ovu boju ćete retko viđati na ovaj način, kod ove gljive. A o čemu se ovde radi? Ovo vam je, dragi moji, primer da je zabluda i mit ono što pojedini nazovi gljivari lupetaju, a to je da sve što raste na drvetu nije otrovno. Nije tačno. Ova gljiva latinskog imena Hapalopilus nidulans, domaćeg imena, kako bi još nešto, naranđasti rupičar ili nešto, dovoljno reći otrovna truležnica, otrovni rupičar, kako god, sadrži neurotoksin. A pored toga ode malo jetra, ode malo bubreg, može čak i da se rikne ako vas ne vadi doktor. U poznatom slučaju Švaba je izvadio ljude, opotrovali se valjda ćerka i ćale, mislili su da je, nemam pojma, jetrenjača ili šumsko pile ili nešto. A jedan od zanimljivih simptoma, ako se otrujete nedoboko ovom gljivom, pišete ljubičasto ponekad. Tako da ako pišeš ljubičasto, idi kod doktora. I tako, ako niste sigurni da je ova gljiva, potražite kalijum hidroksid, KOH, može da se nađe to i po apoteki koje kude. Malo kapnete na ovu gljivu i dobit će jedinstveno ljubičastu boju. To ako prati stranicu to je već mogao da vidi. Tako da je ova gljiva korištena i u spravljanju boja. Sad, koliko su te boje zdrave, to stvarno ne znam. Da li se to razloži ili ne, ko zna nek podeli iskustvo. Toliko o ovoj gljivi. Vidimo se, gljivoljupci!